pripremati krompir čorbu. Sad uglavnom se priprema bez mesa, ali mi imamo ovdje 2-3 krilca, malo belog mesa, pa ćemo to taman iskoristiti za čorbicu. U svakom slučaju nema šta da škodi. Šta smo pripremili? Imamo jednu poveću glavicu crnog luka, jednu poveću šargarepu, 4 srednja krompira i od mesa sam već rekla, znači 2-3 krilca, malo belog mesa, a možete i bez mesa. Imamo začin, biber i so. Ulje nam treba za dinstanje na početku i treba će nam posle aleva paprika. To bi bilo to, ajde da počnemo pa ćete vidjeti kako mi to pripremamo. Kao što vi znate, sipamo malo ulja i dodamo glavicu crnog luka. Luk smo malo posolili da omekša i kada se on prepržio, dodajemo meso. Ne morate puno, ali čisto malo da se preprži, bit će lepše. Neko samo nalije vodu i ubaci, ali meni je ovako nekako drugačije. Ima neki lepši šmek. Kada smo dodali meso, dodajemo začin. Ovako. I biber. Bibera oko pola kafene kašičice, otprilike. I jedna kašika začina. Kada je meso onako samo pomalo uhvatilo sa svih strana, dolivamo malko vode, čisto da se ovaj luk da ne bi zagoreo. Kada smo dolili vodu, dodajemo i šargarepu, da se malo prodinsta. Ostavit ćemo ovo malo da se prodiste, pa nastavljamo dalje. Dolivali smo po malko vode, da bi se ovo ukrčkalo, izdistalo, najviše ovaj luk i šargarepa. I sada ćemo naliti vode koliko nam treba da napunimo šerpu otprilike. Mi ćemo ovako, pošto ova šerpa velika. Ostavit ćemo sad da proključe, to jest ovo meso još da se raskuva i kad bude ne skroz raskuvano, nego negde pred kraj, dodajemo krompir. Meso je pri kraju, pošto je voda isparila, mi smo pomalko dolivali obavezno vruće vode, da nam ostane ova količina koja je sada. Dodat ćemo krompir, polako. Ga i ostaviti da se on skuva i poslije ćemo samo zapržiti čorbu. Kada se krompir skuvao, probale smo, trebalo je da se doda još jedno pola kašičice, to jest pola kašike začina, to smo uradile i napravile smo zapršku. Stavile smo ovdje, kao što vidite, jednu kašiku brašna i jednu punu kašičicu aleve paprike razmutile sa hladnom vodom, obavezno zbog grudlica. Sada ćemo to dodati u čorbu i ostavit ćemo da prokuva još jedno 5 minuta zbog brašna. Čorbica je gotova, evo ovako treba da izgleda. Hvala vam što ste sa nama i ostanite uz naš kanal. Mi idemo da serviramo i to bi bilo to. Prijetno!